I evo nas, nastavljamo naše putovanje, napuštamo Las Vegas, proveli smo 2 sjajna dana u Vegasu, pokušao sam da vam dočaram da vidite otprilike tu atmosferu i kako izgleda Las Vegas. A sada će naš drugar Miloje da vam objasni kakav je današnji plan puta i gde to nastavljamo danas. Dobro jutro Dejane, dobro jutro svima. Evo, napuštamo Las Vegas kao što ti reče Dejane, znači obišli smo oblake, posjetili smo Las Vegas, hvala oblacima što su nas oterali na ovu stranu, a jutros beše dilema, hoće opet neke kiše tamo za neki dan, da li da okrenemo istočno od raja pa da idemo malo u Arizonu i u Teksas ili da vraćamo prema Kaliforniji. Odluka je da se vraćamo za Kaliforniju, idemo u Palm Springs, vraćamo u Indian Wells, da nam je Đoković priredio dosta veselja i slavlja i naravno vozimo se opet po najlepšim putevima ove države. Eto, čuli ste današnji plan puta, sedamo na konje naše, osedlali smo ih i pičimo polako prema Kaliforniji ponovo, napuštamo Nevadu. Javljamo se kasnije sa puta, ćao! I evo nas, lagano napuštamo Las Vegas, evo ga ovaj znak, come back soon, vratite se uskoro, pogledajte, i dalje je gužva kad god se prođe red za slikanje, interesantno, to je čuveni znak na ulazu u Las Vegas. Inače oko Las Vegasa ovdje je sve pustinja okolo, tako da opet moramo voziti jedno vreme kroz pustinju. I evo nas, upravo smo ponovo ušli u Kaliforniju. Viš kako svi kamioni moraju tamo da idu onom trakom, da li ima tu neka kao vaga, šta je, nemam pojma. Mi prolazimo bez stajanja. Interesantno, još nigdje nismo platili putarinu, ne znam. Pitaću Miloja posle, možda se ovdje i ne plaća putarina. Pičimo Kalifornijom! I evo nas, malo pre smo sišli sa autoputa i skrenuli smo opet na ovaj neki put kroz pustinju. Zanimljivi predeli su, pogledaj. Interesantno, ovo drveće sve porušeno, ja ne znam zbog čega. Da li je ovdje prošlo neko nevreme, neki tajfun, uragan, pa sve porušio drveće, ne znam. Ali evo, već 10 minuta vozimo ovim putem, ni jedan auto ni u susret, nismo mi sustigli. A kvalitet asfalta je odličan, vidi linije obeležene. Znači put koji se očigledno retko kad koristi, a u ovako dobrom stanju. To je meni neverovatno. Pogledaj ovo drveće, znači. Tek po neko drvo je uspravno, sve porušeno. Nemoguće da su ljudi to išli da obaraju, brate, ovdje je pustinja. To mora da je prošlo neko nevreme, neki jak vetar, kad je sve ovo poobarao. Vidite koje je to prostranstvo je. I put u sred ničega. I dalje vozimo ovim putem kroz ovu pustinju, samo sad se predeli menjaju. Više nema onog drveća, sada je oko nas sve neko žbunje. A ne znam da li vidite, ima jedno 2-3 ovako planinska venca. To sve treba preći. Sad ćemo da vidimo kuda će put da nas odvede. Naravno da ovdje nema signala za telefon, nema ništa. Evo otprilike ovdje gore ide ovaj neki glavni put, a mi ćemo sad proći dole ispod. Nešto piše da je zatvoreno ovdje. I evo nas, vozimo se kroz pustinju, pogledajte predeo kakav je. Samo nas dvojica i naša 2 konja. Uživamo u lepom vremenu, lepom putu i slušamo muziku u kacigama. Miloje, šta ti slušaš u svojoj kacigi? Pa slušaj Dejane, po ovoj pustinji najbolje se uklapa malo Šaban Šaulića, malo Esad Plavi. Ajde da čujemo i mi da vidimo šta se sluša u kacigi. Jel od Esada Plavog? Može od Esada Plavog. Neku nikog si volela, znam da me nisi prebolela, još uvek prihtiš kad čuješ mi glas, moja je ljubav za tebe spas. I dalje vozimo kroz pustinju, temperatura prijatna, oko 22 stepena, idealno za vožnju.
ovaj deo puta nije baš najravniji asfalt, ali GS to ne osjeća, samo pliva. Sad vozimo kroz neki deo pustinje gde u daljini sve vidim kampere. Pogledaj ovo na putu koliko poštanskih sandučića. Svakih par milja naiđem tako na red poštanskih sandučića, a u daljinu vidiš kao neka kamperska naselja. Nemam pojma, verovatno ljudi tu žive pa tu da im stiže pošta. Evo, pogledaj opet red sandučića. I kad pogledam tamo u daljini kao da ima neko naselje, ali samo kamperi. Ne znam kako ovi žive u pustinji ovde. Jeste gledali onaj film Pogrešno skretanje? Imam osjećaj da sam u tom filmu. Kao da smo negde pogrešno skrenuli i sad očekujem da se pojave oni sa dugim kosama, kariranim košuljama. Ovde ćemo uskoro napraviti pauzu pa ćemo vidjeti da li ima takvih ovde u ovim krajevima. I evo nas, ušli smo u neki gradić, zove se 29 Palms, kao 29 palmi. I ovdje je bila škola i pogledaj, u sred pustinje su napravili i travu i školu i gradić. Ovo već deluje da ima civilizacije. Interesantno, znači pogledaj kuće što su. A ovdje je negdje taj nacionalni park Joshua Tree. Ali pogledaj što su kuće lepe. Kako oni to časkom u sred pustinje naprave grad, naselje. I ovo mi deluju da su zidane kuće, nisu onako montažne. I evo nas, ušli smo u ovaj nacionalni park koji se zove Joshua Tree. Boga mi plaća se ulazi prolaz kroz ovaj nacionalni park. $25 po motoru, nije ni malo. Ali ajde, ovuda moramo da prođemo da bi stigli do Palm Springsa, pa ćemo da vidimo da li vredi ovih $25 ovaj put. Ovo je kao neki njihov nacionalni park, tu se plaća prolaz, zabranjeno snimanje dronom, kazna $200. Kaže da ovdje ima i divljih životinja, najviše kojota, a da li ima ptice trkačice, to ne znam. Joshua Tree, sve očekujem da vidim neko drveće, nešto, nemam pojma. A ko je bio Joshua, saznaćemo nešto kasnije. Pa, zanimljivo je voziti ovuda kroz ovaj nacionalni park, ali ovakav put je bio i tamo kroz celu pustinju. Ništa posebno generalno. Ništa, aj kad nađem to Joshuino drvo javit ću vam se. I evo nas, i dalje se vozimo kroz ovaj nacionalni park Joshua Tree. Simpatično je ono, ima šta da se vidi, zanimljiv je pejzaž, zanimljiva okolina. To su one prerije, pustinje što smo gledali svi u američkim western filmovima. Ali ja još ne vidim to Joshua drvo, po čemu se i zove ceo nacionalni park. Ali ovdje nešto temperatura pala na 15 stepeni, boga mi onako, hladnjikavo. Možda je nešto veća nadmorska visina, zato je hladnjikava. Evo sad, kao da krećemo se spuštamo, pogledaj pogled tamo u daljini. U nedogled nema nigde ničega, samo planine i stene. Eto, tako izgleda vožnja kroz nacionalni park Joshua Tree. Tačno smo bili negde visoko, sad se spuštamo. Ovde je izlaz i ja ne vidim Joshua Tree. I evo nas, izašli smo iz tog nacionalnog parka Joshua Tree, negdje smo se zeznuli. Bilo je tu više skretanja kroz taj nacionalni park, više znamenitosti da se vidi. Negdje smo omašili, nismo vidjeli gde se skreće za Joshua Tree, tako da smo ušli i izašli iz nacionalnog parka. Vreme je da stanemo da sipamo gorivo i ovdje ćemo napraviti pauzu možda za kafu i malo da protegnemo noge. A posle ovoga idemo za Palm Springs. Ajde, javljam se kasnije.
I evo nas, sad ćemo malo da provozamo neke krivinice preko ovih planina. I evo nas, stali smo neku pauzu posle ovih odvozanih krivinica ovde. Neki lokalni kafić i prošla grupa bajkera i Pandur ih zaustavi sve. Ne znam zbog čega, ali Pandur je stajao ovde na parkingu i sad oni kad su prošli sve ih je zaustavio. Sad ćemo da vidimo šta će da im radi. Inače ovo mesto je tipično američko, autentično. Paradise Valley, good food friendly service na nekoj raskrsnici. In the middle of the nowhere. Koliko vidim, jednom uzima dokumenta, ostali stoje. Ne znam šta je, da li ovdje ima neki znak stop kada koji nisu stali. Moguće da je to. Oni su svi ladno prošli, nijedan nije stao na znak stop. Sad ću da vidim. Jeste. Iz onog pravca su došli i ovdje ima znak stop. Niko nije stao na taj znak stop. I verovatno ih je zato ćapio. I evo nas na današnjoj poslednjoj pauzi. Uskoro stižemo, ovdje smo stali na ovaj vidikovac. Da vam pokažem pogled. Neverovatno, vidi se cela dolina, ovo je... Sad će Milo da nam objasni šta je ovo i gde smo. Gde se nalazimo ovo, šta se ovo vidi ispred nas? Pa ovdje, ova mesta se zovu Palm Springs, Palm Desert in Indio.
Indio je mesto gde se nalazi Indian Wells, gde se održava onaj teniski turnir. Aha. Inače, ovde je sve pustinja, sve desert, a sve što vidimo, ove kuće i svo zelenilo, Da. je u stvari napravljeno ljudskom rukom. Aha. Sve rezano. I ujedno ova zona, pošto je najtoplija u Kaliforniji, služi kao mesto gde se rado Amerikanci iz zapadnog dela Amerike, kao i Kanađani iz zapadnog dela Kanade, penzionišu. Aha. Na istočnoj strani Amerike imamo Floridu, imamo Miami i ostale gradove tamo, na zapadnom je to Palm Springs. Ovde, da. Eto ljudi, čuli ste, a sad ćemo malo da vam pustimo dron, uživajte u sledećim kadrovima. I ljudi, evo nas, posle celodnevne vožnje stigli smo u Palm Springs. Danas je bilo svega, i pustinje i krivinica, vožnja je bila dobra, prešli smo ukupno 580 km. Smestili smo se ovde Palm Springs, tu ćemo prenoćiti. Izašli smo malo u centar grada da prošetamo i četvrtak je veče i neki je ulični sajam. Svakog četvrtka, kažu, ovde se održava ulični sajam. Evo pogledajte, tezgica, milion ljudi, milion, ne može da se hoda ulicom. Inače, ovaj grad je poznat po tome što ovde ljudi dolaze kad odu u penziju. Ceo ovaj grad je napravljen u pustinji, znači sve je veštački, sve ovo drveće što vidite, sve je to ljudska ruka sadila, znači ništa ovde nije prirodno i dolaze ljudi ovde da se penzionišu i da žive miran život. Ovde je blizu Indian Wells, tu Đoković igra tenis, ima dosta teniskih terena, golf terena. Klima je ovde izuzetno prijatna, vrlo malo kišnih dana u toku godine ima, tako da ljudi ovde uživaju. Evo, stvarno kad pogledate, sad ću malo da vam snimim ljude koji šetaju ulicom, vidjet ćete da su uglavnom starije dobi. Evo vidiš. Eto, pogledaš, sve su, ljudi u zrelim godinama koji su meštani ovde, došli su da uživaju u svojim penzionerskim danima. Tako ćemo i mi jednog dana. Ali ja ću na Kosmaju. Teško da ću u Palm Springsu. Ništa, to je to, eto, malo ćemo prošetamo ovdje, idemo negdje nešto da večeramo, popijemo neko pipce da lakše zaspimo, a sutra nastavljamo dalje. Javljamo se, ćao.